Morate malo da se stišate stvarno. Čuje se, baš se čuje. Počeli s njim. Dobro. Šta je s ovim nosom? Imaju. Čale! Otkud ti? Ado! Gdje si Perica? Perica igra s njim. Ja gledam, neće nešto više se s ovom nisam odbiti. Ajmo, Gagi! Ajmo, ajde, Šumi! Se igra u patikama ili u kopačkama? Rado, ovo kući nosim, Rado. Kako jedan ima drugačiji dres? Pa u Zemunu nema nijedan drugačiji dres. Svi klubovi se noše. Mislim, nije to tako treba. Mislim, mi nećemo da ističemo. Mislim, nema da Ne treba to tako da se radi. Oni nemaju takvih dresova dovoljno.
Je li ima ono kao određeni broj napada ili... Nema. Znači napadaš dok ne izgubiš loptu. Dok ne ispadne napred. Aha, pa to, dobro, to znam. Ili dok ne napraviš neku kaznu. To je moj poraz. Ne mogu da izdržim. Dobro. Da, samo slobodno stavi to, ne može da znaš. To sa nekakvom čubicom. Slobodno to. Ajmo, Bočo, bre! Ajde, Šumi, ajde! Mali, debeli.
Ajde šumi! Muco na teren, Muco! Ajde Muco! Muco! Ajmo Mile! Ajmo još se mu ne! Bičke bre jeva! Neka pojaču šuvel, vidi ga! Ajmo bre, Dule! Ovako, Dule u njega, pravo, Vidio! Ajmo, Bebo!
25 minuta najviše. I manje. Bravo, Tipi, bravo! Zadnji noge, dečko, 24. Evo, Bobiću! Dobri su ovi. Ko? Plavi. Pa jesu, oni su... Neki dolaze. Dobre stvari. A koji je prošle godine bio najbolji? U ovoj selekciji. Koji je bio najbolji? U juniorima ne znam, kadetima to nije u junior. A prošle godine ali... A koliko ima ekipe u sebi? Junior i kadeti. A? I senior. A koliko ekipe ima kadeti? Pa ima ih to. Ima ih. Sad ih ima 6, prošle godine je bilo 8. Ozbiljno? Što je ugasili dok je? Ne, nego nisu se takmičili. Aha. Kaži loptu, vi ruku. Ma nema ništa Vesea. Se ne nerviraš, bre. Bravo! Ajmo Tipi! Majku ti jebe, maka otresu, bre. E, kako se on menja? Da vidiš šta je bilo. Play, znaš šta je play? Neće pustiti.
Sad snimam. I ja sam mahinu. Ima veliki, ne znam kako se. 48. Ovo ima 30. A ovo je digitalni, ovo je to optički. A ovdje mogu ja da namestim da bude duplo veće nego što može ovako. Znači, mogu da namestim da bude duplo veće. Ajde, Butko! Ništa, ajde. Daću ti na CD. Se krenuo na snimanje. Ajde, tijek u glavu gore. Cef je pao moral kad je primio se. Kod me nego pije pamet, njemu sve. Još nijednom desetom da prođe. Zakasnilo pope! Ajde, bole! Daj ću, bre! Ajde, suvi! Bravo, Boćo! A? Nisam vidio, majke mi. Nisam gledao. Šta je bilo sad? A? Šta se sad dešava? Kako je što? Brate, kad imaju... Pazi. Iskreno neću ovo snimati. Opće, gotovo si, vidimo. Ja ovo nosim dobro, jer se više neću patiti. Čekaj.
Kuhni bre! Postavi tu, bravo! Da, izvinjam se. Nisam sve poznan. Ajmo pobedi kao šajki, drži! Ajmo vide! Igraj, bravo! Širi odmah! Ajde, Munze! Čuči! Ruši! Pauza! Stopi! Nešvapne noge! Kumare na zadnje noge! Širi desno! Ajmo Metalika!
Ajde, deki! Ajde, deki! Ajde, deki! Ajde, Zemune, jako snaži! Ajmo metalac! Ajmo metalac! Ajde, budi ga tu! Dule, dule! Dule! Nervi! Ajde, dule! Ajde mi kaži kolega da će kaži zbog. Išao i drugi, a? Veliki trči tamo! Brzo! Dobro, Čepo! Čepo! Sila. Čepo, skloni se na zadnje noge. Ma nisi. Babiću! Jako, kukri! Ajde, Darike, jako! Ajde, Apso! Zadnje noge, 6! Skiri desno, odbrana, Da! Bravo!
Ajkića i onda se misliš mene i Raviš ne znamo da se okrenemo. Ajkića nam daje instrukcije, a ništa ne znamo. Ajde, Raviš se znamo. Prvi centar, sredi se krilo. Zato si je prijavio sad. Izmena! Prelazi ti! Opet! Izmena! Bravo! Ajde! Bravo! Ajde, Darsan! Ajde! Nazad igraj! Sigurno primanje! Zakuši loptu! Dalje noge! Očisti ga! Napade! Beže 10 glavi! Pusti preko lopte, ne možeš da ide. Beži nazad! Nazad, pani nazad! Levo!
Levo, plati! Moje igrače samo što a baci, gdje hoćeš, nema Ruke, pauza, skopi! Nemoj noge nazad, Čuvare, prosto, koji ti kuda! Ajde noge, tamo! Jačeš ovdje! Nemoj našu, prepuni, ja 9! Trči tamo, Mališa. Metalika si dobro, Metalika. Ajde, Metalika! Ajde, Metalika! Ajmo, Metalika! Ajde, Metalika, bre! Drži to, bre, drži to! Ajde! Ajde, ti bre! Bravo, Metalika! Na loptu, ne da šutira. Oparaj to! Ajde, oparaj to!
Ilić. Bravo, Emile! Bravo, Emile, tog čovjeka šta voli! Ajde, čepo, Ajde, Emile!
Split ball nema u juniorima, dečki. Split ball nema u juniorima. Bravo, Šumi! Kako može ovaj sigati? Viš da moj zakon... Pa nije, tako čuti ovdje. Ovako moj malo ti pravi. Mislim će nekada se razmisliti. Bravo, Kermi! Zadnje noge vidi. Ajde, boli ga višku, pičku materu! Na nju, bre! Opet! Aj, moje mile! Bravo!
Ajde, stari,